Nebojšu Radnića iz Starog Žednika upitali smo šta on misli o meri uvoza prasadi i svinjskih polotki u našu zemlju. Pa to možda bude samo neko gašenje požara u ovom momentu, da bi se ta neka hrana koja tu postoji, a ne može da se izveze zbog raznih stvari što je ministarstvo loše odradilo, po meni jesenas i letos kad zabranili te izvoze, pa smo izgubili kupce, pa sad te neke žitarice da se iskoriste, u redu je da se uveze ta prasad, zaposle se malo stočari koji imaju tovu svinja, ali će se morati voditi računa kad te svinje stignu, da se tad ne uvozi opet meso, jer ćemo onda imati preplavljeno tržište, onda ćemo imati velik problem. Pa nekako se stiče utisak da je već sada problem, jer koliko ja imam informacija, tovljenike niko neće i cena je negde, kako sam čuo, poslednje oko 190 dinara. Tako je. Znači, ne trebaju svinje ove naše, nisu dobre, uvozne su bolje. Uvozno meso, ne znam zbog čega je to tako. Neko se igra sad na tržištu jako lepo. Ne mogu se dogovoriti klaničari koliko imam informaciju sa ministarstvom. Problem je. Ja imam sad, stalno imam gotove svinje. Stalno svake nedelje utovaramo svinje i samo dole i dole i sad smo već opet u minusu. Zbog čega to tako bore da se uništi to naše domaće stočarstvo, nije mi jasno što. Nekako se stvara utisak, bar iz mog razgovora sa stočarima, da i klaničari i proizvođači ostaju sa jedne strane, a da megamarketi i uvoznici veliki jedini profitiraju u ovakvim okolnostima. Da li je to i vaš utisak? Tako je, definitivno je to tako. I ne može se napraviti to nešto da se ujedini, svi da se ujedinimo pa da napravimo te neke minimalne zarade, pa svi da radimo sa nekim minimalnim zaradama. Znači to je, ne ide. Zbog čega tako? Ne znam. E sad, vi se bavite naravno i ratarskom proizvodnjom. Na kojoj površini? Pa radimo oko 600 hektara zemlje i jedan deo, jednu trećinu prehranimo kroz svinje. Znači, proizvodite sami, teo sam zbog toga da vas pitam hranu za da, vaše da, da, potrebe. Da, sam. Pa da samo radimo isključivo svinjarstvo, verovatno bi prošle godine morali zatvoriti objekte i tražiti druga radna mesta, kao što su i neki moji drugari uradili, nažalost. Domaćinstva koje su ozbiljno radile, 100 krmača, 500 litara zemlje, danas su morali otići u Dansku da rade, prodali svoje imanja, ostali su bukvalno bez ičega. Upravo vas to pitam, da li se i vama nameće neka ideja da možda razmislite da je bolje da ostanete samo u ratarstvu, s obzirom da su cene ratarskih proizvoda još uvek nekako omogućuju neku pristojnu zaradu? Pa bio sam, pošto sam prošle godine, 2021. napravio veliki minus, mislio sam da je 2022. da će biti ponovo tako slično, znači u minusu, a kad sam završio matematiku, ipak je nešto pozitivno. Dobijemo tu neku državnu zemlju koja nas stimuliše, eto dalje da radimo to što je. I imamo zaposlene radnike koji imaju porodice, kojima treba taj posao. Tako da guramo, borimo se i uvek gledamo nešto na 5 godina, kao da se stavi na 5 godina sva kalkulacija, pa onda valjda će biti bolje, pa se nadamo uvek. A možemo da izdržimo, pošto imamo jako ratarstvo, pa možemo da izdržimo taj deo stočarstva. Kažem da samo stočarstvo da se bavimo morali bi zatvoriti sigurno. I ovako, šta bi po vama sada mogla da bude preporuka, savet onima koji donose odluku, na koji način da razmišljaju i da unaprede poljoprivrednu proizvodnju u našoj zemlji? To je toliko sad složeno pitanje, ne znam koliko moraju sati da pričam da se nađe neko rešenje. Na brzinu ne znam da to odgovara na to, da su stvarno to složeno, znači imaju neke obaveze šta moraju da rade, zašto moraju da se uveze to meso. Možda malo da pokušaju da te koji ih teraju, da malo prikoče, koji teraju na te stvari, da se radi taj silan uvoz, a da se guše, neko radi to, guši domaću proizvodnju. Tu bi trebalo naći ko je to, šta je i tu da se malo prikočiti. Ulažu, što je najgore, što država ulaže u domaću proizvodnju. Gradimo objekte, za sve objekte što smo gradili, skoro sve sam dobio neke povrate novca. Za mehanizaciju koju smo kupili smo dobili povrate, IPARD mere, napravili su ambijent da hoće prosperitati da gura, mi tamo gore u Subotičkoj opštini koristimo te pare. Sve je napravljeno da se daje i hoće i evo dođe krajnji proizvod koji ne treba. Glupost je potrošiti pare, onda i država da potroši pare od poreskih obveznika koji pune budžet normalno. Mi naša sredstva da trošimo i na kraju sve ujedinimo, napravimo lepo, skockamo i ne valja. Nije dobro.